Ова може да се да. Како сте ви, јас сум здрав. Добро, како ви? Добро. Хоќете ви... Ај, најдеш по која било? Поздравите ви ово... Хоќу таму свог, сваког поздравлям и... сестре, зета, дјец њихову... Су родбини? Су родбини, они остале диверове, јетрове, дјец, све. Ето. Шта ја знам, хак је Джемиш? Да ни го си он. Он није. Иде он таму, иде. Иде он свакого. Главно куча под кровом, да? Ага. Sad nema da poče još šta da da, da se završava, ha? On mora poče. Ma ima on još, mora on još. Pak ja! Je tamo? Bjeho! Pa vidi, vide kaj piti. Ona u mene sestu tamo, skoro, ko sam je se zaživila, Bože. Kuda? Na Zife svoji. Šta će da ostane tamo? Šta ja znam? Kuda? Ošla se selim tamo. U hotelu? Aha. Kino? Sam. Evo došli ljudi, tebe nema, nema Zife. Ja malo ideš o komšijama vam. Jel da je tako? Merhabatrik, kako si? Dobre. Kako junačko, dobro. Ume merhaba. Merhaba. Kako? Vi? Ja, poznaš ti njega? Pa, bilo je. Hoćeš ti kazati ove svoje braće šta tamo i... Hoću, I Balduzi i... Po salami mi Maksuz Bađanka, Balduzu. A prvo Balduzu i ostalo tu braću, eto. Kako, tako je Reci im da sam dobro, zdravo. Sve u svemu, fino je vreme, evo. Kiše ove godine nismo imali već 5-6 mjeseci. Ovo što smo imali, mislim, ljetne, to smo sradili. Evo drva upravo cipamo za zim. I tako tu. Imaš tetku sradili, da. Ovaj baš ošao juče Davut Patić. Ovo je Ramčin. Tamo ja po njem nisam ništa poručivo. Pa tetak ili da? Da ja znam. Tetak Ramčulje, brat. To, eto. Ne znam. To bi drugo, evo. Dolno kode i štalo. Pa Sulja Vikić. To mi vrat. Moraš mi reći Bađanku Mehmed da sam mi uzidao štalo. Evo moramo je baš dol snimiti. Građ sam uzeo za... To je... Sve sam pripremio za pokrov. To će na proliče. Kuć sam isto sredio sve unutra. Nabacio vodu, uvo, struju. Aj zvedi konje malo nego snimi na kamer. Eto. A uđeš konja po su sluka. Kaj i ja? Uđeš konja. Ja sluka na konju. Ovo Sulje Vikće, brat, ja. Evo. Žemto lošo trafo. Brat, ali daj. Gde uđeš ga? Neću, žeden je ovaj, moram ga napojiti. A gdje je Alatan? Alatan, šta je bilo? Ono, ovo. Je to Lubenca tam? Lubenca. Ovo je Lubenca vam. Slabo rodila Lubenca. Ove godine. Kada li je žeden, ja ovo je bio u Bihaća. Evo mi je. Štala. Ovo sam štal napravio skoro. Mislim, dugačka je 12,5 metara. Tu sam ostavio ovaj smještaj za podrum od 8 metara. A ovo sam garažu imam od 4 metra nešto jako šire, a 6 je dugačko. Tamo ovo moraš naspeti, ali da? A ovo će u stare kuće sve biti dvorište, mislim. Da. To će se nasuti fino. Ravno sa tim betonom. Ravno betonom. Tu ću hambar da prenesem između štale i kuće. Prozana će doći gore. Mislim, ta sjena i to će mi sve moći da stane u štalu. Hajde, Vanko. Kako nema dida?
tako da smo imali dosta posla oko ovoga. Iskopi, temelji, skoro veći nego kuće. A eto, ne bi li to sredili kako? Mislim oko Jurova da bi mogu useliti. Biće materijala ovdje. Materijala će biti od te kuće, to će sve poravnati, mislim, i to. Pa jedno s drugim bit će dobro. Onako, prividno. Na prođe, iduće godine isto, mislim, ogradu ovdje stavljati. Durt, sve. Betonku. Tako, betonsku finu ogradu zidati. Tako da bi, neće me to doliko volio. Kako ti mogu ovako gušo sad ti? Lako, kad je stisnuto, nema, mislim. A sniga to. To je u mene sad gusnuto, ali bit će to sve prostano. Znaš. Biće sve lijepo, mislim. Baš ova peća će izgrađiva se, fino. I da. Ništa, nego pozdravljamo. Pozdravi tamo sve. Tamo. Eto. Želi bi vidjeti sviju, zaželi smo. Djecu njihovu, Selimu. I ostalo njegovo društvo. Ne, je Halvović, Niki Ješkić. Ove naše, koji su tamo. Ej, on je Halvović. Pa, čujem. Ja ne znam kako i što, dobri su. Dobar mi je. Posebno, on mi je jako dobar. Pa Div, evo, izašao malo putom da prošeta, evo sad možda stigne Šemso ga još otražiti. Došlo? Pa da. Možda išao tražiti Udovica? Može biti i otpod. Za Mehmeda, samo ne, mislim da nas. Meso, sinu, meso. Sajme, ostavljamo.